Dobar dan. Dobar dan. Sad sam bio gore u kapetana Karanovića i ljudi, pogotovo vozač, kažu da je ovo užas, da je nepregledno i da je glava u torbi uvek kad se ovde dolazi. Tu da ne vidite ništa odavde. Sama raskrsnica nepregledna je danas zbog žbunja sa desne strane i iz tih razloga možda dođu i do saobraćajnih nezgoda i povređivanja ljudi na samoj raskrsnici. Treba se apelovati na nadležne organe da to urade. Ovde plivate stalno kad pada kiša? Pa to je neminovno, godinama unazad 50 godina je to tako. Ovako? Tako. Kanalizacija, odvod? Kanalizacija je haos, to se slabo održava, atmosferske vode ne može da se prime i tu dođe do zapušenja i saobraćaja i napravi se maltene jezero. Kako beše ime i prezime? Ljubiša Stanković. Srećno, polako samo, ajde.